okviru škole Vuk Karadžić rade i izdvojena odeljenja u okolnim selima kao sastavni deo jedinstvene, matične i najveće škole u gradu. To izdvojeno odeljenje nalazi se u sledećim selima. U Gnjilanu imamo 4 odeljenja od 1. do 4. razreda. U Velikom Suvodolu imamo jedno kombinovano, odnosno nepodeljeno odeljenje od 1. do 4. razreda. U Malom Suvodolu imamo 4 odeljenja od 5. do 8. razreda i u Ponoru imamo jedno odeljenje, nažalost, trenutno samo sa jednim učenikom. Takva je situacija i u izdvojenom odeljenju u Kosturu, gde imamo takođe odeljenje samo sa jednim učenikom. U Blatu imamo 2 odeljenja, koja su kombinovana od 1. i 4. i 2. i 3. razreda. U Barije Čitliku imamo jedno odeljenje koje trenutno ima samo 2 razreda, ima 2. i 3. razred. U Rasnici imamo 4 odeljenja od 5. do 8. razreda i jedno odeljenje od 1. do 4. razreda. Do pre nekoliko godina imali smo izdvojeno odeljenja u Sinjoj Glavi i u Pasjaču, međutim, zbog nedostatka broja dece, a to je sudbina većine sela u Pirotskom okrugu, ta odeljenja su prestala sa radom u Sinjoj Glavi školske 2006-2007. godine, a u Pasjaču 2002-2003. godine. Zanimljivo je da su sva ova odeljenja ranije postojala kao samostalna škola. Ja ću samo navesti neke primere. Tako je, na primer, škola u Sinjoj Glavi postojala kao samostalna do 1961. godine, a zatim je pripojena osnovnoj školi Milivoj Manić Albanta u Rasnici, koja je takođe sa svojim odeljenjima bila samostalna do 1992. godine i onda je reorganizacijom školske mreže u Pirotskoj opštini pripojena osnovnoj školi Vuk Karadžić. Još samo da napomenem, to je naša istina, broj odeljenja svake godine se smanjuje. Ova škola je 90-ih godina imala preko 2000 učenika, a evo, čuli smo malo pre podatak da ih sada imamo 1057. I u svim selima, u svim ovim istorijnim odeljenjima situacija je slična. U Rasnici je sredinom prošlog veka bilo oko 300 učenika, sad ih ima jedva 30-ak. U Suvodolu je takođe bilo oko 200 učenika, sad ih ima jedva 20-ak. Znači, broj učenika se 10-struko smanjio.